Od prethodnog videa pa do ovog trenutka pretpostavljam da je prošlo dovoljno vremena, ali na osnovu moje opšte ronulosti može se zaključiti da se gotovo nisam makao sa mesta. Rad na ambijentalnoj i muzičkoj podlozi za zbirku je mukotrpan posao, ali uživam u njemu. Međutim, ide mnogo sporije nego što sam očekivao, dakle sve te stvari se pomeraju i dalje, ali kao što sam obećao i kao što su neki ljudi tražili, počet ću sa ovim serijalom koji zovem Dnevnik Garmonbozije i u ovom prvom videu imat ćemo neke uvodne napomene, dakle pre samog izlaska knjige i pre nego što imate tekst u rukama, ne mogu baš previše da govorim o samom tekstu, ali ovdje mogu da dam neke naznake o opštim idejama, o tome kako je nastao naziv zbirke i tome slično. Sad, pre nego što krenemo dalje, volio bih da najpre zahvalim ljudima koji su izvršili donaciju za štampu knjige. To sam u prethodnom videu pomenuo da preko PayPala možete izvršiti donaciju u bilo kom obliku i naravno, ponovo da napomenem, knjiga će se štampati svakako, ali bi mi ovo pomoglo da donekle pokrijem deo troškova, pošto kao što sam čuo, pored ulja i nekretnina i koje čega, već ovdje poskupila je i štampa. I pošto ljudi koji su donirali preko PayPala imaju mogućnost da ostave komentar, neki od njih su ostavili, a pošto ja ne mogu da im odgovorim direktno tamo, onda evo idealne platforme da to odradim i sada ću da pročitam neke od njih. Uz jednu donaciju ide komentar: nemoj sve pare da potrošiš na kiseljake, čekamo tvoju zbirku, nju pamti, ostalo briši. Sad, ovo dolazi od ljudi koji me očigledno veoma dobro znaju i onda znaju moje novo otkrivene poroke prema divlje fermentisanom pivu, ali mogu da ih razuverim i uverim u činjenicu da će sav doniran novac ići u štampu zbirke, zbog toga što mi je trenutno makar to prioritet, a posle toga vidjet ćemo. Drugi komentar: nadam se da će štampano izdanje biti tvrdo koričeno, svaka čast na ideji za kačenje online besplatno, šta god anti-copyright značio, javi kad bude bila promocija, pozdrav. Pozdrav i tebi, anonimni poštovaoče poezije, i nadam se ja da će biti tvrdo korici i iskreno ne znam kako bi to izgledalo sa manjim brojem strana, pošto poezija ipak, mislim da će knjiga biti nekih 60-70 najviše. Vidjet ću, zavisi koliko uklopim ove svoje crteže sa svim tim, ali da, voleo bi da bude tvrda korica jer poezija jeste hardcore. Šalim se, nije. Mekana je. U dosta navrata. Ali ima dovoljno jednog i drugog. Bilo još par ljudi koji su u komentarima izrazili zainteresovanost za ovaj video serijal, pa ga zbog toga i pravim. I ja mislim da čak jedna osoba rekla kako je našla moj kanal preko video eseja o Twin Peaksu, pa mogu da kažem da će onda, pretpostavljam, biti oduševljena onim referencama na samu seriju koje već postoje u ovoj knjizi, pa i sam naslov. Dakle, cilj ovog ciklusa jeste da prikažem svoje stvaralaštvo, svoj stvaralački postupak pre svega, jer mislim da to najviše ljudi interesuje. Na kraju dana vi sami možete da uzmete i da pročitate knjigu i imate svoje tumačenja, i koje naravno mogu biti, trebalo bi da budu dovoljno različita od mog, ali moj uvid može doneti novo, sveže čitanje. Postoji mali problem ovdje, a to jeste, ako se iščitava knjiga samo iz mog ugla, onda se gubi ta višeznačnost ka kojoj sam dosta i težio zapravo. Što je kontradiktorno, jer sada pravim ovaj video serijal koji će da objašnjava i da svede značenje knjige na jedno. Međutim, u više navrata ja ću ipak ukazati na to gde sam i u samom narativu pokazao dovoljno ambivalentnosti da se ne zna šta je na kraju istina. Tako da, ako sve ovo zvuči haotično, jeste i treba da bude. I da, zapravo, još jedna napomena samo, ja sam u međuvremenu pokrenuo i svoj sajt, tako da mi zato ovdje nije bilo, i osposobio sam ga dovoljno da makar kačim svoje tekstove o poeziji tamo i bit će okačena i ova druga knjiga besplatno online. Prva knjiga poezije je tu, tako da možete pročitati. Postoje već sada 2 blog teksta o knjizi, dakle Dnevnik Garmonbozije u pisanoj formi, i iako će postojati preplitanje između ovih videa i tekstova tamo, ipak mislim da bi trebalo da pročitate te tekstove zbog toga što
Ja mislim da se bolje izražavam u pisanoj formi i na tim tekstovima mogu mnogo više da radim, dakle da ih uobličim pre tog konačnog kačenja na sajt, a ovde pomalo više kao govorna forma pa se izgubi dosta detalja u hodu, iako mogu vizualno da vam prikažem neke stvari koje tamo ne mogu. Tako da bacite pogledi na sajt i javite kako vam se čine ti tekstovi. Sad konačno dolazimo do konkretnih stvari, međutim pošto i dalje nemamo tekst pred sobom, hteo bih da se ovde pozabavim samim nazivom zbirke. Garmonbozija, kao što sam pominjao više puta, jeste aluzija na Lynchov univerzum Twin Peaksa. Ja mislim da se eksplicitno uopšte čak i ne pominje u seriji, već u filmu Fire Walk With Me i to čak u nekim naknadno ubačenim scenama koje dolaze u finalnom rezu, ja mislim. Svakako u seriji se pojavljuje kao kremast kukuruz i kukuruz ovde jeste bitna biljka kao sveta biljka i postoje dosta tumačenja koja se na to fokusiraju. Neka tumačenja Garmonboziju vide kao pandan ambroziji, što ja mislim da je vrlo legitimno tumačenje i čak i postoji u zvučnosti dosta sličnosti naravno između te dve reči i kada pogledamo da se u seriji zapravo demoni hrane time, onda možemo da stvorimo još dodatnu sponu. Međutim, na širem planu ja sam Garmonboziju doživljavao kao prikaz tog opšteg ljudskog iskustva. To je bila moja prvobitna zamisao zbirke, da zapravo sažmem svoje iskustvo, da iz tog ličnog dođem do univerzalnog. Međutim, skapirao sam da moj život je dovoljno dosadan da ne mogu sam to da odradim, pa sam onda stvorio dosta fiktivnih likova, preneo sam sebe na njih u nekim momentima, i mislim da je to svakako bolji rezultat nego da samo seremo sebi, jel te? Ali šta je još karakteristično za naziv zbirke? Pa sama činjenica da sam ja iskoristio tuđi termin za svoj naziv knjige već govori o tim metatekstualnim aspektima ove poezije. I ovde se ja pozivam na dva autora koja su bila izuzetno uticajna na moje stvaralaštvo i na moje viđenje umetnosti. Prvi je T.S. Eliot, izuzetno veliki pesnik, eseista, i u svom tekstu Tradicija i individualni talenat on mi otvorio oči time što je pokazao da svaki umetnik treba da se kotira u odnosu na svoje prethodnike i da se postavi u taj sistem, da treba da imamo odnos prema tradiciji. Sad, veliki problem ljudi koji su zajedno sa mnom studirali književnost jeste bio to što oni nisu mogli da pobegnu od toga. Oni su imali strah da nikada neće doći do tog nivoa i kao zašto bi oni pisali ako već postoji jedan Dante, ako već postoji jedan Shakespeare. Pa nije poenta da budete poput njih, već da budete drugačiji od njih. Drugi autor je Harold Bloom koji je u svojoj knjizi Anxiety of Influence govorio između ostalog o tome kako svaki autor se obračunava sa svojim prethodnicima tako što ih na pogrešan način podražava i iz toga proizlazi nešto novo, revolucionarno. I za kraj imamo dve verzije jedne pesme. Sad, meni je krivo što zapravo nemam ostale verzije. Ovo su recimo finalna verzija i jedna od pretposlednjih možda koju vidite u ovom obliku na ekranu. Par izmena koje bih samo ovde hteo da prikažem, najpre u samom naslovu, zbog čega sam se odlučio za recitativ, a ne za monolog Marije Magdalene, pa zato što sam posljednji ciklus zamislio kao neki vid metateatralnog govora svih likova na bini. I onda kao da su u nekoj operi, pošto već postoji pesma koja se zove Prorokova arija, onda mi je recitativ koji je u sklopu same opere kao taj govorni deo koji i dalje imate neke muzikalne elemente, dosta fokusa na ritmu i rimi, što je slučaj u mojoj poeziji. Odlučio sam onda da mi je to bolja opcija za naziv pesme. Dalje, kada pogledamo recimo ovde imamo permutaciju krila i kosti slepog miša, sam samo permutovao tu sintagmu kosti i krila slepog miša zbog te asonantne sličnosti kod krila i miša, iako ne postoji akcenatsko poklapanje te dve reči potpuno. Sad, to je naravno problem koji neko može da kaže da imam često u ovoj zbirci, međutim, u samom izvođenju, što će se čuti kada budem objavio audio verziju, imamo konkretno negde baš modifikaciju određene reči, što se veoma često radi u rap muzici, da se promeni dužina akcenta da bi se ona poklopila sa reči sa kojom se rimuje. Veoma često to radim i da li je dobra stvar ili ne, jebi ga, ali bolje da imam neku prirodno nastalu rimu, koliko god ona bila iskrivljena, nego da ja sad nasilno pokušavam da nađem sve reči koje su akcenatskoj dužini isti da bi mogli da se rimuju potpuno. Ali kad smo već kod ovih kostiju i krila, hteo bih i da kažem na šta konkretno aludiraju, da ne bude samo da je to kao cool slika koju sam zamislio i ubacio ovde bez veze u tekst, već dosta sam čitao o
paganskim običajima na ovim prostorima, ali i šire, naravno. I kosti i krila slepog miša koristila su se veoma često za ljubavne napitke koje su onda devojke sipale u piće momcima koje su htjele da zavedu. I naravno, oni ko poznaje to može iz tog konteksta da iščita da je sama Marija Magdalena time zavela glavnog lika, lirskog subjekta, koji posle govori: izvuci se, molim te, iščupaj se što pre iz moje utrobe, kao da je on bez te želje zapravo bio zaljubljen u nju. Međutim, to je samo jedna istina. O drugoj ću govoriti u nekom drugom trenutku. Dakle, neka ostane samo na ovome sada. I kad smo već kod ovog drugog segmenta, isto imamo, na primjer, kao što sam pravio beleške, da vizualno napravim izdvojen taj segment gde se drugi glas obraća, pa onda posle s ovim putevima i džorsokacima hteo sam vizualno da predstavim te puteve i taj njegov put koji je kao duži, samim tim aludirajući na to da taj muški glas ipak ima duži put u odnosu na Mariju Magdalenu, praveći aluziju na njen prerani odlazak, praveći aluziju, ali ne govoreći potpuno o tome da je to istina. Tako da i dalje je uvijeno sve kao neki veo misterije. I onda imamo još neke kao te sitne izmene, recimo sa ovim vrištanjem koje je kao reč koja mi je bila prejaka ovde, pa sam hteo da nađem alternativu. Ubacivanje nekih stihova, izbacivanje viška reči kao što je ovo: zato moram da odem od svega. Mislim da suštinski ovde nemamo baš nešto mnogo, sigurno bih imao neku bolju pesmu, ali mi je ovo bila nekako neutralnija za prikaz tih nekih izmena koje nastanu nakon što već postoji jedna verzija pesme. Kod modifikacije postojeće pesme potrebno je uzeti u obzir, zašto se menja određena reč ako je već prvobitno bila tu. Horac je rekao da treba tekst da stoji 9 ili 12 godina u fioci, pa tek onda da mu se vratimo. Dakle, potrebno je da prođe neko vreme da vidimo da li je ono što smo hteli da napišemo tu zapravo u tekstu, da li postoji potreba za čišćenjem od viškova reči. Naravno, ja imam dodatan problem, a to je da li je neka reč višak ili je tu bitna zbog same zvučnosti i ritma. Ritam i zvučnost jesu bitan aspekt moje poezije, nekome to uopšte neće biti bitno, ali meni jeste, i onda mi je uvek potrebno da napravim balans između te dve stvari. Dakle, sa jedne strane da imam dovoljno čistu pesmu, sa smislom koji je dovoljno očigledan, a sa druge da sam ritam, unutrašnji ritam pesme i njena zvučnost ostanu koliko toliko netaknuti. I eto, to je otprilike to što se tiče mog načina revizije i ispravka pesme. Završavam ovaj prvi dnevnik Garmonbozije. Javite kako vam se čini, da li sam previše opširan ili previše idem u dubinu. I don't know. Želim vam srećne praznike i čujemo se uskoro.